Jedna od Božjih zapovesti bi trebalo da bude, ako si ti taj koji potroši toalet papir u kupatilu, onda isti i zameniš. Ali gde? Gde u kupatilu da ostaviš toliki toalet papir? Opa, evo ovih sa plastika online. Izgleda da nude neko rešenje za ovu situaciju. E, da vidimo šta je ovo. Ma daj, ljudi su nam stvarno poslali i rukavice da se ne bi povredili prilikom montaže. Stvarno svaka čast. Ljudi, pa ovo je ormarić za toalet papir, za sav onaj toalet papir sa kojim ne znate šta ćete po kupatilu. Pažljivo pratite uputstvo da ne biste kao mi imali ove sklopi, rasklopi momente. Ubacite toalet papir unutra i provucite papir kroz sama vratanca, kroz sistem za povlačenje. I to je to, spremanje za korišćenje. U policu ubacite ostali toalet papir i vlažne maramice i polica je spremna za korišćenje.